Filipinski predsednik zapretio je danas zatvorskom kaznom onima koji odbiju da prime vakcinu protiv koronavirusa, Rodrigo Duterte. Vi birate vakcine ili ćemo vas poslati u zatvor, rekao je Duterte u televizijskom obraćanju nakon izveštaja o slabom odazivu na vakcinaciju na nekoliko lokacija u glavnom gradu Manili. Njegova izjava kosi se sa ranijim porukama zdravstvenih zvaničnika da je vakcinacija dobrovoljna iako se na nju postiče, prenosi Reuters. Nemojte me pogrešno shvatiti, u zemlji vlada kriza. Ogorčen sam na Filipince koji neće da poslušaju vladu, objasnio je on.